da pozdravim Zorana Aleksića Kokija, našeg Piroćanca koji živi i radi u Beogradu, ali se uvek rado vraća svom rodnom gradu Pirotu. I ove večeri je njegova samostalna izložba, naravno nije ovo prvo pojavljivanje, ja mislim da je četvrto ili peto u našem gradu, što u ovom prostoru, što u prostoru muzeja Ponišavlja, ali u svakom slučaju uvek drugačiji, nov i neponovljiv. Hoću da kažem da je zaista jedna interesantna stvaralačka ličnost, da nije samo slikar, vajar i umetnik, nego je i dobar muzičar i pesnik i opušao se i u oblasti filmske umetnosti. Dakle, kad je umetnost u pitanju na svim planovima i u svim oblastima, on je svuda uspešan i ja zaista ne znam kako i u kom stilu da govorim o njemu, da li iz koje oblasti, jer je zaista svuda raznovrstan i dobar. Da kažem da je rođen u Pirotu, da je završio srednju umetničku školu u Nišu, da je završio likovnu akademiju u Beogradu, klasik profesora Čedomira Vasića, član je UNUS-a i ima veliki broj kolektivnih i samostalnih izložbi. On je dosta toga o samom sebi rekao u katalogu i uvek je, kažem, vrlo originalan, a eto, ja ću pokušati da par reči kažem o njegovom stvaralaštvu. Umetnici stalno postavljaju zagonetke posmatračima, istoričarima, umetnosti, estetičarima, kritičarima. Njihovo iznalaženje različitih načina da ustreptalost pred postojećim izraze što bolje prerasta u čitavu šumu mogućnosti koja iz dana u dan postaje sve više nepregledna. Zoran Aleksić Koki je jedan od istraživača mogućnosti koji će na prvi pogled jednostavnu komunikaciju slika ili slikovno komplikovati. Početak je negdje u ekspresionizmu, ali sledom logike stiže do kolaža simbolizma, natrealizma i različitih smerova konceptualizma. On posmatra svet kroz psihološku prizmu. Ne trudi se da bude dopadljiv, a radovi su mu veoma lični, emotivni, proživljeni. Polazi od običnog. Zauzet je igrom svetlosti i boje i u neobičnim uglovima pronalazi svoj pogled na svet. Postupak kojim se služi iziskuje znatno tehničko znanje, opremljenost i strpljenje. Snagu volje da ide do kraja, da umnožava varijante, prepuštajući tek nepoznatom nahođenju da odluči šta će biti izloženo. Ali i tako stiže do likovno artikulisanog artefakta, do činjenice koje se lako prihvata jer u sebi ima dovoljno umetničkog da bi ostala tek običnom zabeleškom. Klasičan spoj slikarskog i skulptorskog ovde je pohvala uzajamnosti, kultivisano likovno, potpomognuto je kultivisanim tehnološkim i eto tajne ove neobične izložbe. Odabrani likovi su akteri dešavanja, oni bude maštu i strahu isto vreme. U borbi sa sopstvom, sa dna ovi likovi ustaju sa svim linijama, mrljama, koloritom, svetlošću i magijom koja isijava iz materijala, ostvarujući bezbroj pitanja sa ponuđenim odgovorima. Dovoljno je da se objasni i pomogne posmatraču da prodre u svet onostranost, učudljivost umetničkog biranja i izabranja. Zorana Aleksića Kokija po svemu do sada urađenom čini se treba posmatrati kao potpuno izdvojenu pojavu u likovnoj umetnosti. Naročito ako se ima u vidu generacija kojoj pripada. Ako je opšta karakteristika te generacije bila i ostala negovanje ličnog rukopisa, Aleksić je izašao svesno izborom leksičkog sistema i svaki njegov poetski izbor umetnosti označava tek početak trasiranja trnovitog puta ka sopstvenom spoznaju. Iz tog konteksta se može izvući i pitanje da li Kokijevo slikarstvo predstavlja finu upakovanu provokaciju, umetničko sredstvo kojim slikar secira i razotkriva naš psihički sistem, ili ipak njegovo stvaralaštvo ključna tačka destrukcije sopstvene ličnosti. Odgovor nije jednostavan. Možda je u ovom času i nemoguć, ali je jedno izvesno. Ozbiljna su to dela po svom poreklu kao rezultat ljudskog besmisla i nade.
Ja vas pozivam na pasičljivo razgledanje, jer ovde zaista ima dosta toga da se tumači i doživljava i proživljava i u tom smislu izložbu proglašavam otvorenom. Hvala na pažnju.